Ovako, grupa Legat je odlučila za novi spot da digne, da kažemo, produkciju na viši nivo i vizualno i muzički. Gledali smo da napravimo neku, da kažemo, power baladu kao što su pravile 90-ih, 80-ih, da pokažemo publici da mi možemo da uradimo nešto malo drugačije, nešto malo blaže, ali opet da bude u našem fazonu, da bude malo, da bude iskreno tom čvrstom zvuku koje mi kao bend predstavljamo. Želeo bih da se zahvalim Pirotskoj gimnaziji, produkciji Perun koja je omogućila ovo snimanje. Nadamo se da će ovaj spot pokazati raznovrsnost benda koju treba da predstavlja i koju trebamo mi kao članovi da predstavljamo, jer opet mi dolazimo iz različitih žanrova, iz različitih bendova. Skupili smo se sa jednom istom misijom da bi pokazali šta sve možemo da radimo muzički. Ovo je, da kažemo, naš kreativni plod novi koji gledamo da proširimo publici, da prodamo nešto što smo mi, na čemu smo mi radili dosta dugo, ali sa opet, kažem, tom nadom da će se publici svidjeti i da ćemo ostati iskreni ka tom zvuku u kojem težimo. Kao što sam rekao, band Legat je do sada imao uglavnom pesme koje su tvrđe što se tiče žanra i što se tiče same muzike i aranžmana. Gledali smo u ovoj novoj pesmi da pokažemo kreativnost, da pokažemo našu, da kažemo, mekšu stranu, ali opet u našem fazonu koji će pokazati pravi zvuk i emocije kakve treba budu u jednoj pesmi i ovog karaktera.